Dobro večer, poštovani gledaoci. Gosti večerašnje emisije Šampanjac sa Jasminom Anom su Svetlana Bojković, glumica, Vesna Dedić, TV novinar, Ivan Bekjarev, glumac. Večera sa vama, Jasmina Ana. Dobro večer. Dobro večer. Dobro mi došli na KCN televiziju, kako ste? Bolje vas našli. Dobro. Vidim da ste svi lepo raspoloženi. Šta ima novo kod vas u vašem životu, u stvaranju? Svetlana? Pa, kako da kažem, sve je onako kako uvek ide. Posle onog Dobričinog prstena koje si dobila pre jednu godinu, dve, koliko ima? Dve, možda i više, Ivana. Pa nema, prošle godine. Da, prošle godine je bila valjda promocija monografije, ali dobro. Mislim, život, hvala Bogu, nije stao sa tom nagradom. Radim, imam predstave, radim nove predstave. Ponekad ponešto snimam. Imam klasu studenata. I tako. I kako ide taj rad sa studentima? Pa eto, oni su sad četvrta godina na Akademiji lepih umetnosti i ja evo i sada da iskoristim priliku da im poželim uspešan diplomski koji ćemo zajedno uraditi i mislim da ću se onda i oprostiti od tog pedagoškog rada jer to je nešto što me zaista onako dosta iscrpljuje i dovoljno je te četiri godine za moje iskustvo onda malo da uživam u većoj količini slobodnog vremena. Pa lepo. Mislim, vi se, gospodine Bekjarev, bavite istim poslom, tako? Da. Na Fakultetu lepih umetnosti BK, je li tako? Vi ste predavač. To se zove sada fakultet, nije fakultet, nego se zove Akademija... Akademija lepih umetnosti. Beograd, nema lepih. Nema. Znači, Akademija umetnosti Beograd. Da. Da, da, da. Ali je suština ista. Da, i predajete glumu tu, jel? Da, tu predajem glumu, ali predajem na još jednom fakultetu u Bijeljini. To je Slobomir P. univerzitet, gde isto imam klasu glume. A malo eksperimentišem poslednje 2-3 godine sa sobom. I s obzirom na veliko iskustvo u javnim nastupima, radio sam malo sa studentima pravnog fakulteta, studentima retorike na javnom nastupu, da bih sad poslednje 2 godine predavao javni nastup na Megatrendu. Tako da se time bavim i verovatno ću time da se bavim dok sam živ. Ali će onda to biti škola čiji ću ja biti vlasnik. Baš lepo, to je već nešto, 40 i nešto godine, je li tako, karijere, od 67. godine. Da, nažalost. Kako, nažalost? Pa više bih volao da je 10-15. Pa jeste. A čujem da ima sutra neka premijera. Jeste, ima u pozorištu Slavija premijera teksta Miladina Ševarlića koji se zove Divljač je pala. Sticajem okolnosti učestvovao sam u promociji čitanja tog teksta, pa onda snimljene za radio, kao radio drama, i tu sam igrao istu ulogu koju ću igrati sutra uveče na premijeri. Režira Miloš Jagović, mladi reditelj. I ko još igra? Pored mene igraju Jana Milić, mlada glumica, odlična i lepa. I također mladi glumac Saša Joksimović, koji je poznat po tome da je diplomirao kod mene. Skromnog li profesora? Ne, ovo je tako su današnji muškarci. Je dvostruki, jer je on sad, ako ovo gleda, očekivao da ću kazati da je poznat po bratu. A ja kažem ovo. No dobro. I koliko ima vanserijskih talenata sada, recimo? Se pojavljuju ovako neke iskre velike? Ima uvek. Uvek ima. Izgleda smo mi stvarno... U tome ne oskudevamo, ali oskudevamo u uslovima, U prilikama. U prilikama, u pomanjkanju tržišta, u pomanjkanju šansi za posao. U tome oskudevamo. Glumaca nikad više, ja bih rekao i nikad boljih i talentovanijih, ali ako nemaju gde da usavršavaju talenat, talenat bez rada ne vredi ništa. Dobro. Vesna, tvoja? Ja ću pravim boje novinarske profesije, kažem, Saša Joksimović, poznat kao Dever Jovana Janković, moje kolege. To je divno. Pošteno, da. Vesna, tvoja emisija Balkanskom ulicom traje 7-8 godina već, koliko se meni čini. 8 godina, da Badnje veče, sad ove 2010. ušli u 8. godinu. Je li ima toliko ljudi koji te inspirišu? Ima. Ja kad sam krenula da radim tu emisiju, ja sam mislila da će postojati godinu, dve dana i planski sam je bila napravila tako da dok mi je dete malo, dok ne napunim 2-3 godine, da ja radim tako jednu malu emisiju. Međutim, evo, ispostavilo se da je od male emisije ispala jedna velika emisija koju gleda preko milion ljudi svake nedelje. I ja sam zadovoljna i za razliku od Bekjareva, on mi je partner. Ovde kod tebe, ja i već jesam vlasnik jedne
edukativne institucije sa Sanjom Marinković. Delim sa njom, ajde. Oficine to gledaoci znaju, eto mogu da se pohvalim. 16. marta. Pa ovo je četvrta generacija, ovih dana je imala ispit i 16. marta bit će jedna velika svečanost gde ćemo da se pohvalimo, gde ćemo baš da se hvalimo. Bit će jedna velika izložba TV i pres radova naših učenika i to ne radnih radova, već 30% iz ove četiri generacije već jedu novinarski hleb i ja mogu da kažem da trenutno ne postoji ni jedna nacionalna televizija, ni jedne čitane dnevne novine kao ni jedan čitan časopis, da moji sanjeni učenici nisu tu novinari čije tekstove čitate, koji su voditelji, novinari, reporteri i moram da kažem da sam trenutno ponosnija na njih nego što sam ponosnija na sebe kada je reč o Balkanskoj ulici. A to se zove škola novinarstva, je li tako? To je radionica za medije. Mi smo je nazvali radionicom upravo zato da ne bi poput mnogih se gađali izrazima akademija za medije, škola i tako dalje. Jako sam alergična na to. Znači, to je radionica, oficina na latinskom znači u Starom Rimu. To je bio izraz za jednu malu zanatsku radnicu onako gde se proizvode fine stvari. Da li ti nekog mogla da izvojiš kao nekog specijalnog gosta koji ti ostavio jako dobar utisak Balkanskom ulicom? Neku emisiju koja... Ne mogu. Ne mogu, ne zato što sam ja fair, pa zato što je tu Ceca, pa ja kao sad. Ne, nije stvarno tako. Ja sam više puta rekla i govorit ću do kraja života, zato što to meni pre svega privatno mnogo znači. Jedan put nedeljno imati privilegiju, ne kao novinar samo, već kao čovek, kao žena u ovoj zemlji sa 1000 problema, svojih u glavi i tako dalje, da pričaš sa nekim koji je mudar, uspešan, elokventan, duhovit, ostvaren, koji je spreman da ti govori o svim krizama, ne samo lepim stvarima koje je prošao u životu, to je terapija koja se u Americi verovatno plaća milionima dolara. E, ja tu terapiju imam. Znate, kad jedna Ceca Bojković ili da nabrajam imena vama govore o trenucima kako su prevazišli i trenutke uspeha, koje je nekad u Srbiji teže prevazići nego trenutke tuge, jer tada imate manje podrške nego kad ste tužni, i meni je lakše, ja se vratim kući, kažem, polako. To je to. Pored svih gostiju koji su prošli Balkanskom ulicom, dolazići u Beograd, to su stotine gostiju, Ceca Bojković je neko koja živa u Balkanskoj ulici. Da. I to je zanimljivo. Ja sam je posjećivao u toj ulici. Jes, kad sam bili student. To je nevjerovatno, iz Balkanske ulice. Skoro da ne znam niko koji je još iz te ulice. Pa ne znam, u emisiji da li je neko još bio iz Balkanske. Da. Sad ćemo da otvorimo šampanjac. Evo, zamoli smo Ivana da krenemo veselo posle ove pesme. Pićemo šampanjac i odmensku vodu. To je voda koju nam je poslao naš generalni sponsor, koje je fenomenalno za varenje, za organe za varenje i za bubrege. Mi u mojoj novogodišnjoj emisiji nismo smeli da pijemo alkohol, zbog toga što po novom zakonu o reklamiranju do 18 časova šampanjac. Ne, ne. Bravo, bravo. Tako to radim ja. Evo, ja sam kao domaćin po meni. Nemojte da Ceca ne bude polivena, bolje ovako da... Hvala. Je li ovo Cecina čaša? Dobro. Dobro je. I Vesnina. Će tu? Uf, kako sam... Sve znate. Sve je stručno. Eto, živele, drage dame. Živeli? Živeli, živeli. To opet nova godina možda je? Nije, nije. Slavimo vašu sutrašnju premijeru. E pa dobro. Ona je znači uspešna već, već se zna. Pa nema kut, što bi rekao. Svim pijemo šampanjac. Duše malo prerano, dobro. Čuli smo kako Ceca divno peva svoju omiljenu pesmu. Možda je sad promenila pesmu, od prej je to bila njena pesma. Da. Da, a tema večerašnje emisije je traženje odgovora na pitanje koliko traje ljubav do groba. Au! Ljubav je unapred izgubljena bitka. Problem je to što nam to niko do sada nije rekao, pa celog života tražimo idealnog partnera, stvorenog za nas. Koliko po vama može da traje ljubav? Rekli ste drugčije malo pre. Kako? Koliko traje ljubav do groba?
Pa to je večna ljubav. Ne, ali vrlo je bitno, zato što ako je tako formulisano, vi ste dali i odgovor. Traje do groba. A koliko traje ljubav, to je drugo pitanje. Traje do groba, ja, dobro. Pa šta ćemo sad? Pa ništa, znači, koliko traje ljubav? Da, koliko može da traje ljubav? Pa ja mislim da može do groba. Može? Da. Može teoretski, a praktično? Oko toga se treba i potruditi. Oko toga se treba i potruditi, jer svako negde u stvari želi da ima neku večnu ljubav. Pa onda nekad u potrazi za tim vrlo se često promašuje, je li tako, Ivane? Vrlo se često promašuje, pa se onda ide dalje, pa se ponovo traži, pa se onda čovjek opet učini da je našao, da je našla, da je to to, pa onda na kraju nije to. Ali ja mislim da nadu ne treba gubiti i da je to moguće i prosto da je moguće i da se dešava. Ne tako često, ali se dešava. Što bih rekla Dobrica Ćosić, da je stvarno i moguće. Vesna, šta ti misliš o tome? Pa, sad sam autoputom razmišljala, inače nisam neko ko baš voli da razmišlja na te teme, ljubav, vera, nada, dobrota. Mislim da se te stvari prosto podrazumevaju. Ja verujem da negde postoji večna ljubav, u smislu da ti se sve desi ako govorimo o ljubavi između muškarca i žene. Znači da je on tu, da te lepo gleda, da je samo tvoj, da je divan prema tebi i tako dalje. To stvarno, takva ljubav ne može trajati večno do groba. Da se uvek lepo gledate i da... Mislim da je nemoguće. Ali ljubav platonska, ako se nikad ne ostvari, ako nikad ne legne to isti krevet, već ostane celog života platonska, može trajati do groba. I mislim da može trajati ljubav i prema bivšim ljubavima. Znači, lepo ste se rastali i volet ćete se do kraja života, ćete jedno drugo tako čuvati. Ali ima tih lepih rastanaka? Ima lepih rastanaka. Ima. Moji su svi rastanci bili divni. Da, svi, nikad nisi imao ružan rastanak. E, tad je moguće, ali ovo, brak, pa zajednički život, pa zajednička veš mašina i to, zajednička veš mašina i zajednička mašina za sudove, garant su da neće trajati do groba. To je fenomenalno. Boga mi, ovdje su teške reči. Teške su reči. Ima nas demantuje svojim primjerom. Pa hoće i treba. Pa evo, ja ću nastaviti tu malo rečenicu, dve, pre nego što je Vesna završila, pa je pominjala platonsku ljubav. I sad, ono čuveno, pripremajući se za ovu emisiju, ja sam... Verujem da ste se puno pripremali. Nisam. Ja sam prelistao neke svoje knjige koje mnogo volim i kojima se uvijek obraćam za pomoć u ovakvim situacijama, jer ovakve situacije mi ne prijaju, moram da kažem. Ne volim da pričam o ovim stvarima, jer kad bih rekao ono što stvarno mislim, to bi se meni itekako obilo u glavu. Mi bismo se naljutili, zašto? A možda biste se i vi naljutili i tako dalje, šalim se. No, u svakom slučaju, pomenuli smo platonsku ljubav i čitajući tako neke aforizme na tu temu, ne platonske ljubavi, nego ljubavi, nađem formulaciju platonske ljubavi koju je rekao poznati književnik Momčilo Nastasijević. I kaže ovako, platonska ljubav je ili obmana ili bolest. Kaže čovjek tako, ja samo citiram. Mi glumci volimo da govorimo tuđe tekstove, tako da... Da, stvarno nevjerojatno. Da, ovo prvi put čujem. Bazak se dopisivao 40 godina sa nekom ženom koju nije ni upoznao. Dobro, ja ne mislim da je Momčilo Nastasijević u pravu, ali je bilo zgodno za citiranje. Da. Sad ćemo da vidimo jedan kratak prilog na temu trajanja ljubavi. Šta kaže nauka? Ljubav je unapred izgubljena bitka. Na početku sve je divno, čak i vi. Navedeni smo na verovanje da će prava ljubav potrajati večno. Uvek će nas opijati prekrasni osjećaji koje imamo u ovom trenutku. Ništa se ne može isprečiti između nas. Ništa ne može nadjačati našu uzajamnu ljubav. Nažalost, večnost stanja zaljubljenosti je izmišljotina, a ne činjenica po nekim istraživanjima. Zaključeno je da prosečno stanje zaljubljenosti traje 2 godine. Ako je posredi tajna ljubav, možete
trajati nešto duže. Na posljedku se svi spustimo iz oblaka i stanemo na zemlju. Oči su nam otvorene, pa vidimo nedostatke na drugoj osobi. Otkrivamo da neke od njegovih, njenih karakternih crta u stvari idu na živce. Te sitne karakterne crte koje smo previdjeli u fazi zaljubljenosti postaju sada velika brda. Prisjećamo se majčinih upozorenja i pitamo se kako sam mogao biti toliko blesav. Dobrodošli u bračnu stvarnost, gdje u slivniku ima uvek tlaka, a ogledalo je umrljeno malim belim tačkama, gdje se svađe vrte oko toga na koju stranu treba staviti rolnu WC papira i treba li poklopac školjke da bude spušten ili podignut. To je svet u kom cipele ne hodaju do ormarića, a fioke se ne zatvaraju same, gdje kaputi ne vole vešalice, a sokne se u pranju rastežu. U tom svetu pogled može povrediti, a reči satrti. Intimni ljubavnici mogu postati smrtni neprijatelji, a brak bojno polje. Šta se dogodilo? Jesmo li uistinu imali pravu stvar? Mislim da jesmo. Problem je loša informacija, bila je pomisao da će zaljubljenost potrajati večno. Naučno je dokazano, kao što vidite, da zaljubljenost i strast mogu trajati najviše 2 godine, a kad je u pitanju tajna ljubav, možda traje nešto duže. Šta mislite zbog čega je to da tajna ljubav traje duže i to je neki poseban, specijalan hemijski sastav, jer očigledno je sve u hemiji? Pa ajde, možda zato što je to zabranjeno voće i što, aha, pa jeste, to jeste zabranjeno voće. I zato što onda se verovatno žešće luči adrenalin i duže traje. Zbog opasnosti. Upravo zbog opasnosti. I onda je to nešto, neki plamičak koji, kako da kažem, stalno duže prosto tinja, duže podgreva tu situaciju. Pa to, eto, mislim da bi to bilo to. Kaže Ivan. Pa ja samo mogu da ponovim da je to zabranjeno voće i samim tim, ako prija, pa prija. I vuče, mislim, čoveka to vuče kao radoznalost njegovog bića, da, jel? Naravno. Da jede to zabranjeno voće. Ali to je uvijek bilo i to je uvijek, ne znam, tako ustrojen svet bio da se nešto zgražaju na tim, a svi to rade. To je meni uvijek bilo nejasno. I nikad se niko pametan nije usudio da to formuliše, bar ja nisam našao, iako se bavim iz hobija, skupljam te aforizme i proučavam to stalno. Oni su mi naročito koristili dok sam bio voditelj svojevremeno na radiju. Imao neke silne emisije i u svaku najavu sam pretočio poneki aforizam. Negde sam priznao da je to neko pametnije od mene rekao, uglavnom nisam. Sad nemaš nijedan aforizam. Imam, zapisano. Ajde. Ali ne, nema veze, reći samo ono što može da se iskoristi. Apropo, recimo, zaljubljenosti. Našao sam najljepšu misao, ne znam ko je rekao, mislim da je najljepša koju sam ja bar ikad pročitao. Kaže, ništa nema zanimljivije od razgovora dvoje zaljubljenih koji ćute. To je meni fenomenalno. U svakom slučaju, mislim da je Nušić duhovito formulisao, recimo, brak kao tvrđavu u koju svi koji su van tvrđave hrle da uđu, a ovi koji su u tvrđavi hoće da pobegnu. To je u Nušićevom stilu. Pošto je tu bilo i pitanje zaljubljenosti, jel, koliko traje, mislim, ušte se ne slažem sa naukom, to odmah da kažem. Potpuno individualna stvar. To je, da, ali mislim da čovjek treba, kako da kažem, što se uošte, kad je ljubav u pitanju, naravno, zato je uvijek potrebno dvoje. Ne može jedan samo da čini, a drugi ne. Ali mislim da je moguće da ljudi jednostavno, to stvarno treba zajedno da neguju, da to na neki način režiraju, da prave od toga, da to kreiraju. Ne može se ljubav pustiti da ona tako bude, pa eto, koliko traje da traje, da će preći sad iz ovog oblika u onaj oblik, da će prosto izbledeti, da li će preći u nekakav sukob, da li će doneti nekakav rastanak, bol i tako dalje. To je, ljubav je, čitala sam jednu divnu knjigu gdje kaže ljubav je glagol. Ljubav nije imenica. Ljubav nema tačku. Ljubav je tok. Da, da. E, u tom toku
zavisi ko su akteri. Toliko. Najduže traje kao tajni glagol. Ja isto sa ovom naukom se ne slažem. Moje iskustvo govori da ove legalne ljubavi, javne, kod mene bar duže su trajale i to godinama i decenijama duže nego tajne. I ja sam najviše patila u životu što su me te tajne kratko trajale. Nikad toliko dugo koliko sam ja želela i najviše sam želela, naravno, kao svaka žena, gde je sujeta neminova da ta tajna postane nešto da se desi pa onako javno. Da se obelodani, brate. Možda su bile mnogo nemoguće kad su tako kratke. Pa jeste, ali uvek tajne ljubavi traju nekako kraće. Prosto zavisi od čoveka koliko to može psihički da podnese. A za tu jačinu tajnih ljubavi ja mislim da su krivi muškarci. Recimo, jedna moja tajna ljubav je meni rekla: ti kad imaš tajnu ljubav, ti tačno znaš 3 dana unapred kad ćeš da se vidiš, pa se namontiraš, pa si divna. Tajna ljubav te nikad kao ova legalna ljubav ne vidi, ne znam, u trenerci s masnom kosom, na vrh glave rep, bez šminke i tako. Ne, ti imaš sjaj u očima, ti si zaljubljena i onako što bi rekli klinci napucana do bola. I jedna ta moja tajna ljubav rekla kao: jao, ti si predivna, znaš, ja tebe posmatram. Ti nikada se nisi pojavila bez štikli, bez nedoterana, uvek mirisna kosa. A ja sam pola sata pre toga imala i prljavu kosu i sve. Ali muškarci tako vole. Pa i mi volimo, nego ne vredi. Ma nije, nije žene ono, su drugačije. Zato muškarci veruju u iluzije. Znam još jedna stvar. Svi kad smo zaljubljeni želimo nekako da to pretvorimo. Ljubav je neka pena, nešto, glagol što bi rekli. A mi hoćemo da je nekako osiguramo. Kad bi mogli i u Delta Generali bi osigurali. I da je zacementirano, da napravimo neku trajnu. I onda na kraju kad uspemo, ono počne da se ruši. A nije ovo tako? Pa, uglavnom. Uglavnom, ja i dalje verujem da nije. A posle venčanja, šta se događa? Dobro, venčanje ili nevenčanje, mislim. Ja opet kažem, strašno zavisi od ljudi. Ljudi moraju da znaju da kreiraju taj proces. Dvoje ljudi moraju da ga kreiraju i stalno da ga kreiraju. Ivane, da li se slažeš? Naravno, ja ću sve ovo što si rekla u malo pređašnjem širem izlaganju i sada ovaj dodatak što si rekla, ja bih ga definisao jednom jedinom reči koja se zove mašta. Pa dobro. Znači, o tome si govorila, bar sam ti ja tako razumeo. Znači, bez mašte večita ljubav, večna ljubav, a i bilo koja ljubav ne može da opstane. Znači, može neko biti ceo život u vezi, u braku, nebitno. Ali mora stalno da to svojom maštom ili obostranom maštom ili... Obostranom, sigurno. Pa naravno, da na neki način napravi interesantnim. E sad, kad je o tome reč, ja se grozim, pomenula je Vesna malo pre veš mašine, ali ja pominjam veš mašinu u potpuno drugom kontekstu. Ja se grozim ovih, ajde da kažem, holivudskih zvezdi koje sad tu maštu potpuno ne kanališu i preteruju s tom maštom i sad, ne znam, sad je u modi seks u avionu. Ja sad imao jedno 50 sati leta avionom i baš sam se stalno osvrtao u šino sa vrat gledeći da li neko seks u avionu i nisam primetio, čak sam prošeto par puta po onom jumbo jetu da vidim, znam da je to u modi, razumete? I onda se vratimo na Vesinu veš mašinu, sad ćemo brak da osvrtimo tako što ćemo to raditi na veš mašini. Mislim, ja bih oboje stavio veš mašinu, nek rade gdje god. Oni koji su se sad uključili pomislit će da sam ja... Ne, ja sam rekao, ja govorim potpuno suprotno, nema veze sa onom. Nije žena to rekla. A nisam to ni ja rekao, nego samo je veš mašina kao termin u mom izlaganju potrebi. Gledajte, oni su se sada uključili, ja uopšte nisam govorila o veš mašini u kontekstu... Pa ja menjam kontekst. Ti menjam. Ja menjam kontekst. Ivan je sporno uopšte. Ivane, ti si sa avionom. Ona pešu na već mašinu. Pa da, ali to je isto. Znaš, sad je to... To je sad, apropo ovo sam ja rekao i mašte. Aj sad ne može ni mašta po svaku cenu. Pa ćemo sad u avionu, ne znam, na već mašinu, u frižideru i ne znam. Nije mašta u biranju, kako bi rekla... Pa naravno. U biranju interijera ili eksterijera. Da. Nije mašta u biranju prostora.
Pa naravno. A zato ja kažem, to je kvazi pristup. Mašta je unutra. Ali pazite, u malim stvarima. To rade holivudske zvezde. Mi sitni ljudi to ne radimo. Ovo je još mašini. Da. A nije. U avionu. I u avionu nije. I u vozi svuda. Holivudske zvezde. Pa to je sad kao zanimljivo po svaku cenu. O Bože. Pa, izvinite, ja volim, brate, u krevetu i to što veće da mogu da se ispudim. Ispudi organ, to. Izvinite, volim da mi je toplo, volim da... Ivane, nemoj nam otkrivati sve svoje tajne. Sad ćemo da egzibicionišemo. Izvinjam se, ja pretpostavljam da pripadam većini koja to najviše voli u krevet. Ivane, nemoj nam otkrivati sve svoje tajne. Pa zašto, Ceco? Ti ja se ba znamo toliko. Pa dobro, da. Prirodna, kvalitetna voda sa Savinog izvora, Odmenjska voda. E, ovdje nam je veselo. Ja moram da citiram Hitlera. Ovi, nije lepo, ali ne znam da li ste čitali možda Mein Kampf. A to ide jedno s drugim. Ne, jedan zanimljiv detalj, mislim, nema veze sa politikom i sa... Ovi, Hitler je u Mein Kampfu rekao da su velike kuće spašavale mnoge brakove. Velike kuće? Velike kuće, velike prostrane kuće. A, to imaš znači, da pobegneš to. E, tako, gde se ljudi vešto razmimo i laze. Tako, znamo da je Sartre sa Simone de Beauvoir bio u velikoj ljubavi, živjeli su dva odvojena stana. Dobro, nisam se razbio. Dobro, na zdravlju. Za dva. I da li je to u stvari šifra, ali šifra izgleda samo za bogate, koji imaju takve prilike. Mi. To je divno da se zabavljate. Zavisi šta hoćeš. Da. Ako ti u brak ulaziš iz velike ljubavi, normalno da želiš da budeš u istoj kuhinji, za istim stolom, u istom krevetu, u istoj foteljici, iz iste foteljice da gledaš TV i tako dalje. Zato su i najčešći, po mom ličnom zapažanju, razvodi kod parova koji su u brak ušli iz ljubavi do neba. Zato što su razočarenja veća, što je ljubav veća. Većina parova koje ja znam, ne govorim naravno na nivou sad, svi su takvi, su u braku dugo godina ili decenije iz obligacionih odnosa. Znači, poštujemo se, ljubav je davno prošla, strast je davno prošla, ali prosto tako je život olakšan. A kad je reč o velikim ljubavima, tebe zaboli srce, kad te neko, ne znam, neka shvatiš da te neko ne voli kao što te je voleo, da te ne poštuje kao što te je poštovao, i onda su to velika razočarenja. Tako da u tom smislu sad mi se venčavamo jer mi smo u vezi, živimo dva račeta stana. To biološki nije normalno. Kad se zaljubiš čekaš ali, njegovu poruku, čekaš poziv. Svako od nas ima neke žute minute i trenutke kad nije ni za koga, je li tako? Mislim, svako od nas želi da provede sam neke dane, recimo dan, dva. I to je neophodno potrebno, da. I onda ako nemaš prilike, onda se sudaraš. Možda su nam negativne energije u istom času. Znači, to da, ali pojačava mogućnost... Da. Ali ja mislim da je u svemu tome, ja ću se opet vratiti na veštinu, na kreaciju. Obostranu kreaciju jednog odnosa. Mislim, slažem se s tim da je svakom potrebno... Malo svako mora da ima sebe, nekih svojih... Da. 5 minuta samoće i tako dalje. A, mislim, o Hitleru ne bih razgovarala jer on je jako poznat kao ljubavnik, mislim. Ja sam rekao tako da ne bih, da. S kojom se slažem, samo da, tome. Da, ali hoću da kažem, upravo je, mislim, stvar u tome da čak ti u jednom malom prostoru gde živiš, žena sa nekim čovjekom i čovjek sa ženom, prepoznaš kod osobe ili on kod nje ili ona kod njega da je potrebno 5 minuta samoće i da se na malom prostoru obezbediš svom partneru ili svoje partnerki mir i da ga pustiš na miru. To je tu treba malo velika pamet. Stvar. To, e pa naravno treba pamet. I pameti i delikatnosti, prosto duhovnosti, duha. Mislim da je to mnogo kvalitetnije nego sad se raziđemo pa kad se sastanemo, znači onda šta? Onda se stalno kao nešto zabavljamo iz početka, jel? A ljudi greše, mislim, kad misle da treba različiti da budemo sa partnerom. A mislim da treba slični ljudi ipak. A pa to sigurno, da moraju da imaju neku... Da bi se razumeli, mora da budu slični. S
suštinsku sličnost, suštinsku. Ne znam koliko ste u pravu, ali sam siguran da s godinama, što je veza duža, partneri postaju sve slični, to je činjenica. Ali to je i normalno. Pa, upoznaju se sve više i više, znaju šta vole, šta ne vole, pa i ugađaju između ostalog. Jedni drugima. U dobrim vezama i brakovima, ali često se dešava da sa godinama postajete sve više različiti. I to. Pa dobro. I tu se onda ljubav izgubi. Ja mislim da je... Znači da ste i bili različiti, samo niste primetili. Recimo. Ja mislim da je tako. Da ste bili različiti, da. Ali niste u... A šta je sa onima koji po svaku cenu ne žele brak? Šta je s njima? Pa dobro, u redu. To je okej. Ali to ne znači da i oni nemaju večnu ljubav i... Pa ne znači. Pa naravno. Ne, Leibniz je tu jako zanimljiv, moram da vam kažem, moram popijem da bi ovo rekao. Nušić, Leibniz, šta kaže Leibniz? Sijević. Ništa ne kaže Leibniz. To sam pročitao kao anegdotu negde. On je bio neženjen. I negde kad imao 50 godina, najzad se zaljubio u ženu i predložio je brak. I ova žena kaže, daj mi izvesno vreme da razmislim, pa ću dati odgovor, on kaže, u redu. Međutim, u tom periodu je i Leibniz razmislio i nikad se nije oženio. Znači, ne treba puštati da prenoći nikad. Da. Kad govorimo o vernosti do groba, kaže, niko od nas ne misli na svoj grob. A ko je to rekao? Pa ne znam. Liči mi na Nušića, zato pitao. Moguće i da jeste, ali ne znam stvarno ko je. Koliko smo puta čitali stara pisma, gledali fotografije i zapitali se gde su te reči i ti ljudi? Koliko je sve u stvari, koliko reči u stvari ne znače ništa? Mnogo znače reči. Onog trenutka kada se izgovore i kada se napišu, one sigurno da mnogo znače. Čak one mnogo znače, ali opet manje znače od onoga što čovek tog trenutka osjeća. Čak je reč tesna. Čak je tesna, kako da kažem, štura je. Međutim, naravno, opet ja da se vratim. Da je ljubav tok. I da se ona menja, mislim, kao reka, kao nešto što teče, razumeš? Nikad se ne možemo vratiti na isto. Nikad se ne možemo vratiti na isto, ali mislim da se treba prepustiti tom toku i ona prolazi. Mi upadamo u nju, ispadamo iz nje, mi ćemo sutra umreti, nas više neće biti, ali ljubav će postojati, neki drugi ljudi će imati vrlo slična i možda ista osjećanja kao mi, ali mi mislimo da smo to samo mi. Zašto bi to bili samo mi? Na primjer, jedne večeri, vi ste s nekim, pada sneg, divan je vazduh, negde ste na planini, vi ste negde na ulici, vi se poljubite, zaboravite koliko imate godina i onda mislite, a koliko se još ljudi na celoj ovoj planeti poljubilo, uhvatilo za ruku i samo shvatite da ste možda i vas dvoje jedni od tih miliona i miliona drugih dvoja. Ja to tako shvatam. Da li sam u pravu? Ivane, profesore, kaži. Mi često uključimo sujetu i eto desi se taj trenutak, recimo, taj sneg i taj poljubac i tako dalje. I onda dođe novi dan i onda hteli mi to ili ne. Tako se mnoge ljubavi unište. Počinjemo racionalno da rezonujemo kao da li će me zvati, aha, šta ja očekujem? Onda žene su naročito sklone. Ja očekujem sad, ne znam, da mi dođe pod prozor, da me zove baš u pet. Ako nije zvao u pet, ako zove mi u šest, panika. Nije to bilo to. I odjednom ta slika koja se realno desila, tog snega i tog poljupca, iščezne i nju zamagle neke prozaične stvari. Pa bravo, ali upravo to opet se vraćamo na ono da čovjek to mora da neguje. Tačno. Tačno. Jer su svakodnevne, pa naravno ne može svako, za to treba imati dara isto. Jer svakodnevica je zaista neprijatelj ljubavi, kako da kažem. A šta ćemo s onim... To što smo rekli, i mašina ova, i veš mašina ova. Ne pominjite veš mašinu. Nisam ja veš mašinu pomenuo u tom kontekstu. Pa i avioni. Da. Ne, ali mislim, stvarno, svakodnevica jako preti, zato što čovek... Pa dosada, navika, sve to pod tim podrazumeva. Da, jeste, rutina je ubistvo za ljubavi. Ali zato one dragocene stvari treba čuvati i ne dati da ih ove druge... Jeste. Zajedno to je, ali je moguće. Ako mogu da kažem, ja polazim od toga da je najlakše vezu ili brak ili sve što spada po to, najlakše je rasturiti. Da. Najlakše je rasturiti. Ne, to je najlakše. U meni je bilo najteže da raskidam. Pa dobro, možda vama, ali ja tvrdim da je to najlakše. Mnogo je teže održati brak, održati vezu, to je mnogo teže.
I ljudi nisu spremni upravo zbog pomenutih, ne znam, sujeta, ne znam, interesa ovih onih, ne znam, nekih incidenata, ovakvih, onakvih. Ljudi nisu spremni i nisu tolerantni između ostalog. Tolerancija se podrazumeva između ostalog. I tako dalje. Ali ako je reč o braku, pa još o porodici, tu su i deca. Jednostavno, ja mislim da je normalno i da je u redu da čovjek sve učini da sačuva porodicu. To znači i tu vezu. Znači, kad kola krenu nizbrdo, mi treba da zaustavljamo? Ne, mi ćemo da je zaustavimo i da nađemo načina da to opet bude ono što je bilo. Ne po svaku cenu, naravno. Da. Ne po svaku cenu. Ali mi se rasturamo i razvodimo i, ne znam, prekidamo veze koje su bile divne zbog gluposti, po mom mišljenju, ja naravno govorim o svojim. Znači, znam iz svog okruženja puno takvih slučajeva. Znači, to se prekida zbog nekih bezveznih stvari, a inače sve je fantastično i recimo cela okolina tim ljudima zavidi, zavidi kako sve ovo ono i oni se iz čista mira, ne. Tako, ja pa ne, dobro, ne, ja... Jednu ženu koja je raskinula vezu u srednjoj školi, a kamoli rasturila brak, a da za to nije imala jak razlog i da nije pre toga pokušavala meseci, dugo. Čekajte, drage dame, vi mislite da je muškarac rasturio brak bez razloga? Retko muškarci ne žele. Yes. Pa vi ste tri prema jedan, ali, tri prema jedan, ali ja moram da upotrebim svoj glas. Ne, nemojte. Muškarac nikad neće rasturiti brak, skoro nikad. Pa niste u pravu. Muškarci vrlo retko podnose tužbe za razvod, ja vam to govorim kao bivši advokat. Nikad, ne žela, zašto? Skoro nikad. Pa tako, zašto? A znate ono, i kad se za ruke drže tajnu, u mraku se ne mogu pronaći. Koliko ima njih koji lažu da su dobro? Žive blizu, a daleko. Da. Opravdanje za ovo, ako je tačno, vjerojatno je tačno to što kažete da uglavnom žene. To je tačno. Ako je tačno, nije važno. Razlozi su 50-50. Ja govorim o razlozi. Dobro. Razlozi su uvek 50-50. Nema tu da je neko više kriv ili manje. Ne. Ja govorim o razlozima, ali ako je do ovoga tip, ono, kako je rekla Vesna, obligaciono, tu je pre svega, ja mislim, ona iskonska potreba žene da bude zaštićena, da bude zaštićena. I onda ona prelazi preko nekih gafova muškarca i dok može, kad prekipi, onda je gotovo. Da. Upotrebljava izraz gaf, tako onako, momački. Kao da žene prave gafove. Da. Kao, zašto bi to bili gafovi? Pa pravi muškarci i žene, nisam rekao sam. Zašto bi to bili gafovi? Ja samo pokušavam da kažem da je krivica obostrano isto. Naravno, uvek. Muškarci nikada iz braka ne izlaze sami. Oni uvek zbog neke druge žene. To je 90%. Pa nije. Ja znam žene koje nisu izašle same iz braka. Ali, ređe. Ali što sam tela... Ima jedna rečenica, davno smo radili jednu predstavu, ajde ja nekog da citiram, Oscara Wilda. On je najbolji aforizme ovim stvarima imao. Oscar Wilde u lepezi Lady Windermir, kaže jedna ličnost, Lady Erlin, kaže svojoj ćerki, ona, ta Lady Windermir, ne zna da je to majka, dobro se to nije bitno, ona joj kaže, nemojte ubiti ljubav, jer bdi nad njenim brakom, kaže, nemojte ubiti ljubav, vrlo je lako ubiti ljubav. Kad biste samo znali kako je lako ubiti ljubav. I to je tačno, zato što je ljubav s jedne strane tako moćna, a s druge strane tako krhka. Da, da. Zaista krhka. I baš ovo što sad pričamo može da se stvarno slomi na najbanalnijim sitnicama. Nažalost je tako. Pa jest. Razvod posle smrti člana porodice spada u najveći stres, pod broj 2. Da. Znači, psiholozi kažu kad već morate da se razvedete, odlepite flaster odjednom, znači što brže da bi bilo bezbolnije. Da bi u stvari bol kraće vremenski trajala. Da. Ne može biti bezbolnije. Međutim, svim ženama koje su imale tu nesreću da zbog nekog tako se razvedu, prekinu vezu, mislim da je najbolji savjet dao muškarcima. Muškarcima najbolji savjet je dao jedan francuski naš kolega, koji zove Saša Guitry. I on je rekao, že ovako, ljubavniku svoje žene najbolje ćete se osvetiti ako mu je ostavite. Pa da. Ja sam to vrlo za to. Pa i ljubavnici svoje žene. Ja sam to je sad ove različitosti i te pa stvari. Pa može, isto to i isto, mislim. A ima i nešto isto dobro, da. Kaže, pravi gospodin živi kod svoje ljubavnice, a umire kod svoje žene. Kako? Pravi gospodin živi kod svoje ljubavnice, a umire kod svoje žene. Da, ima i toga.
Ali ja sam mislila da je ljubavna patnja kad si zaljubljena, pa ono, njega nema, pa da će da se javi, da je to najteža onako situacija. I pre neko večer sedela sam sa svojom prijateljicom koja ima ćerku od 16 godina, koja je ostavljena od jednog mladića koji isto ima 16 godina, koja pati sa danima. Sad moja prijateljica koja sedi, pijemo vino i ona kaže, ovo je teže od trenutaka kad sam ja bila nesrećno zaljubljena. Gledam svoje dete koje pati, strašno pati, a ja kao majka, to je jedna situacija u kojoj ja ne mogu da joj pomognem. I čini mi se, mene to čeka verovatno za 2-3 godine, da su to u stvari najteže situacije koje jedna žena može da podnese. Prosto sećaš se sebe kakva si bila kad si bila mnogo zaljubljena, a gledaš i tu predivnu ćerku koja pati tamo zbog nekog mamlaza. A ne možeš ništa. Još manje možeš nego kad si ti zaljubljena. Naravno. Postoje, kažu, tri vrste ljubavi. To su filija, prijateljska ljubav, eros, ljubav prema partneru i agape. To je hrišćanska ljubav. Izgleda da je samo ova ljubav eros nestabilna i da kratko traje, a da su ove ljubavi nekako duže. Šta vi mislite, zašto je eros najnepostojaniji? Ja mislim da je prava, ono, ako smo počeli da pričamo o tome, o ljubavi, da li verujemo u nju, da li verujemo da ona može dugo da traje, da može da bude večna, onda ta ljubav bi morala da, po meni, po mom osjećanju, da sadrži sve ove tri u sebi. Da, potpuno da. I eros jeste najkratkotrajniji. A ne mislim kratkotrajan, kako bih rekla, u životu, nego prosto ima tu... Ivane, pomozi. Prosto ima tu frekvenciju. Kad je teško, Ivan, jel, dobro. Možemo kao muškarac u našem društvu. Mislim, eros ima tu frekvenciju koja je najkraća i koja se ponavlja, ali ona sama po sebi, kako da kaže, ne može čovjek da bude erotizovan 24 sata, ali može da ima... Ljubav nastaje kada... Pa dobro, ali može jedan dan, dva dana, pet dana, mjesec dana, može bude pet godina, razumiješ? E, tako da se razumemo. Znači, onda se kombinuju ove druge, agape i filija i u jednom, kako bih rekla, najidealnijem smislu, najharmoničnijem, to se pretapa iz jednog u drugo, jel? Eto tako ja bar mislim. Ja mislim da sve to kad se spoji da je to idealno. Pa to jeste. Ali, jeste idealno. Da li strast je često i neprijateljstvo? I lepo je. Moguće je. Postoje strast i da ljudi ne mogu da se rastanu. Jednostavno imaju sindrom zapletenih jelenskih rogova, niti mogu jedan bez drugog, verovatno ste možda... A to su ekstremi, to su... Ima tako, to je, to se često dešava, nije tako... Ne, ima i nešto što je ovo vreme donelo, sad ćete vi graknuti na mene sve tri, ali ja moram to reći. Mislim da je, ne mogu da kažem feminizam, ali recimo to što ja podrazumijem po tim, možda su to ekstremni slučajevi samo, mislim da je to upropastilo mnoge veze i mnoge brakove. Pa tako lepo što hoćemo da budemo po svaku cenu ravnopravni, sad ćemo mi žene, odnosno vi žene da radite muške poslove, a mi muškarci ne, ženske. Ne, a mi to ne želimo, Ivane, moj život je sanje da budem domaćica. Okej, okay, ne, pa ja govorim... Ako znate neko ko će meni da priušti u životu da ja budem domaćica, molim vas da mu poznate samo koga da večeras. Znači, to je učinilo... Ja želim. Nije samo, da budem konkretnije, nije samo feminizam, nego i uopšte ovo vreme gde žene rade, gde moraju biti i na poslu, ali moraju biti i domaćice. Mislim da je to vreme, nisu to ni žene krive toliko koliko vreme. Žene polako, ove mislim koje su morale da radi i moraju, većina već mora da radi, počele da gube, a to nisu smele da dozvole sebi. Te karakteristike ženstvenosti. Žena bez ženstvena, pa ne govorim... Mi nismo podruštvo, mi nismo ženstveni. Što vi sve lično primate, ja govorim... Pa što radimo i domaćice, da nam mi delimo. Ja govorim o ženama koje nisu uspele da pomire u sebi posao i to što su žene. E, govorim o njima. Znači, one gube atribute ženstvenosti, pa i žene, i onda te žene više nisu zanimljive muškarcu. I tvrdim da je veliki broj veza brakova pukao zbog toga. Jer je te takozvane, pod navodnicima, poslovne žene, sramota da budu ovo što Vesna nije sramota da kaže, i ja mislim da je to u redu, da bude domaćica, da bude žena koja će uraditi ono
što se i dalje podrazumeva kao ženski posao, da ne zameni muškarcu što neće da radi ženski posao nego muški. Ne, nego će možda žena da zakucava eksere, da će žena možda da nosi ugalj. Ne možemo ići do te krajnosti, a dotle smo skoro došli. Ja tvrdim da je u tome jedan od razloga za jedan mali postotak pucanja takvih veza. A to sad već ulazimo u nešto što nije, mislim, da, ali muškarci umjesto da budu zaštitnici, oni postaju tegovi. I oni, mislim, da. Ali ovo što si ti rekla malo čas, kako si rekla, ono, da se zapletu kao jelenski, da. Ima jedan film. Zapletu jelenski rogovi, da. To je poznato. To je vrlo opasna priča. Jako. Ali to je jako opasna priča. Jedan film, mislim da je preveden Sused ili Susedka. Tu igra ona divna glumica Fanny Adran. Davno je sniman film. I Gerard Depardieu. I sad to je neka fatalna ljubav. Oni su nekad bili u vezi, a onda su počeli svoje živote, osnovali svoje porodice i ona se doseljava u jedno dvorište, da tako kažem, francusko, preko puta. I oni se nastavljaju da viđaju i to jednostavno ne može, kako da kažem, ne može da ima nikakav svoj rasplet. To ide do smrti, do ubistva. Da. I onda komentar u tom filmu je ni s tobom, ni bez tebe. I onda je ova glumica Trentinjan, ćerka od Trentinjana, ona, to je bila njena životna, pazite što je to zanimljivo, to je bila njena životna deviza. I ona je imala takvu jednu ljubav i to se završilo njenom smrću. Bukvalno tako što je u toj nekoj svađi njen muž, nekako, bila je nekakva tuča i nenamerno, ali se tako desilo, je ona, kako je on nju bacio, ona je udarila glavom o ivicu nekog namešta i tako sve. A njena je bila deviza ni s tobom ni bez tebe. Prema tome, jako je opasno neke misli imati u glavi. Neku takvu vrstu htenja i neku takvu vrstu verovanja. Da, ali to se dogodi. Samo čovjek treba da bude svestan da to postoje. To je viša sila za te ljude kojima se dogodi. Viša sila, ali mora se braniti od toga. Te večne ljubavi. Mislim da se mi pomalo svi u tim našim vezama pogubimo zbog sujete, ali već ne znam kako to psiholozi nazivaju. Ja mogu da garantujem da svaka žena i svaki muškarac, makar proveli samo jednu noć sa jednom osobom, da ne postoji najbolji drug muškarca i najbolja drugarica te žene ili devojke sa kojom su bili toliko otvoreni, intimni i nežni kao te noći sa tim nekim. I da prosto to negde trebalo bi svi mi da poštujemo. Da kažemo, ma šta se desilo od tog trenutka? Ok, on nije ispunio moje očekivanja, nije baš kako sam ja želela i tako dalje. A taj trenutak ili tih nekoliko desetina, stotina trenutaka, kada smo jedno prema drugom bili iskreni kao što nikada nismo bili ni prema majici, ni prema ocu, ni prema detetu, ni prema prijateljici ili drugaru iz kafane, kumu i tako dalje, ajde da poštujemo. Ja se negde pridržavam toga od kad sam bila klinka i mogu zaista reći da sve moje bivše ljubavi su i dalje negde ljubavi u meni i da kad se vidimo, zaista radujemo se tom susretu. Zaista ne postoji niko kome se ne bi javila i zbog koga nisam radosna. Kod mene je sve suprotno, moram da kažem. Ali to je tačno lepo je sve što je Vesna ovo. Divno, divno si isto. Divno. Jer zašto? Mi smo svi na neki način, dobro, neko je sujetan, neko je sebičan. Hoćeš da budeš vlasnik toga zauvek. E, to ne može. A to ne može. To stvarno ne može. Ne može. Da završavamo polako emisiju. Andrić je jedan put rekao, čudno je kako je malo potrebno da budemo srećni i još čudnije kako često nam baš to malo nedostaje. Da mogu ja dodam Tina Ujevića na to. Može, kako da ne. Apropo ove ljubavi za jednu noć o kojoj je sad pričala Vesna, kaže Tina Ujević, ne postoji slobodna ljubav. Kaže, ljubav je po definiciji ropstva. Ama nije, Ivane, ljubav je ako je... Pa Tin Ujević rekao, nisam ja, ljudi. Ljubav je gubitak slobode, tako je. Pa onda piše, ljubav je ropstvo, nije tačno. Dobro. Ljubav je ljubav, ne sloboda. Ja namjerno kažem ko je rekao, da ne bi mislio da sam ja to rekao. Da, nemojmo. Ali mi vas opet napadnemo, jel? Odmah mislio da sam ja to. Dobro. Birate citate. Dobro, možeš biti zarobljenik sobstvene ljubavi, to je već, ajde. Da, ali Šekspir je rekao, i to je najtačnije, kad bi to svi znali, ne bi opet bilo problema. A rekao je, kažeš, ta je ljubav, ljubav je put u neizvesno. Tako je. I tačka. Dobro, da podelimo poklone od naše generalno sponzorne emisije. Izvoli, Vesna.
preduzeće Ekofarm iz Ušća. Da budete bili gost u Balkanskom ulicom, budete nežniji i prema meni, prvo i, to, i prema ljubavi i u priči o ženama. Ja sam na svojoj grubosti izgradio svoj imidž. Tako je. Volite me ovakvog, mi ne volite. Postoli, imali ste 8 godina emisije, evo ovako. Do bih sad ja došao. Vidiš, znala sam da će to kad tad reći, znala sam. Pa ne, pa ne bi ni rekla. E, to je sujeta. Nije sujeta. Zašto? 8 godina me niste zvali. Da. Pa da, zašto baš sad? Zato što je to sad. Sutra vam je premijera zbog toga. A ti odbi. Evo, ja vas pozivam premijeru. Dolazimo. A ti odbi, baš bi to volao da vidim. Pa što da ne biš? Preduzeće Ekofarm iz Ušća, molim vas. Neće odbiti. Mogu li da kažem pozdrav od našeg generalnog sponzora? Šta smo dobili? Preduzeće Ekofarm iz Ušća, to je Ušće ispod Studenice, nije ovo Ušće. Poklanjaju nam sirup od Drenjine da budete zdravi kao Dren. Kupinovo vino da budete jaki kao gvožđe. Sirće divlje jabuke da budete lepi i vitki. I odmensku vodu sa izvora Svetog Save. Hvala. Dobro, imamo još poklona. Delta Estetika, poklanja vam po jedan besplatan tretman po izboru. Masaž. A izbor je veliki, mezoterapija, lečenje celulita, lečenje ćelavosti, botoks, punjenje usana i bora itd. I u sve mi treba. Jo, me treba malo bosko upi i kvalitetni. Meni dajte samo za celulit. Izvolite. Evo. Tako, podelite. Da kažem samo da je ovaj divan studio opremila robna kuća Simpo iz Pančeva. Da je odlična meni iz modne kuće Mona. A ovaj lepi nakit je iz butika Dve šmizle. Laku noć, repriza emisije u subotu u 22 sata.